Ja znam da si ti čovek koji voli McGregora. Zanima me ovaj sad duel koji je najavljen između njega i Habiba. Kako ti to ocenjuješ i kako ti to vidiš? Pa, pre svega da ti kažem da ti ne možeš da me uvatiš nespremnog, znači, s tim temama. Ti znaš da ja pričam slično kao moj trener Ivan Đorđević Icko. Šalim se, pa šta da kažem na tu temu? Konačno se desio meč koji je vrlo verovatno bit će najgledanije MMA meč u istoriji ovog sporta. Na moju isto veliku radost, ja sam onako, negde sam znao da će to kad tada se desi i ja sam i ranije imao par nekih svojih nekih teorija u glavi što se tiče Conora, kad se desio onaj meč sa Floydom, što je dve godine postio u MMA oktagonu, tako da ja sam i tad pričao da je bila opcija jedan da on traži verovatno neki udeo u UFC-u, pošto je realno prerastao tu kompaniju i to se vidi da UFC iz godine u godinu, iz meseca u mesec, sad počeo da opada od kad su braća Fertitta prodali tu kompaniju, tako da im je trebao neko od pay-per-view-a, izgubili su njega, John Jonesa, Ronda Rousey i George St. Pierre-a, tako da četiri čoveka koji su najviše prodavala nisu trenutno u UFC-u. Znači, moja prva opcija je bila da on vjerojatno pregovara s njima da mu daju neki procenat od kompanije i druga opcija mi je bila da se on već uveliko sprema za Habiba, da zna da će taj meč doći. I eto, ispostavilo se da je ta druga opcija moja bila. Mislim da u startu ljudi greše što otpisuju Conora, bez obzira što je Habib, odmah ću kažem, favorit u ovom meču, jer oni kažu, on se opije, on se drogira, on ovo, ono. Jeste on malo flipnuo, vrlo verovatno bi velika većina ljudi flipnula da u trenutku dobije 200 miliona na svoj konto, ali ukoliko ozbiljno pratite Conora McGregora, vi ćete vidjeti da je on već od kraja, čini mi se 27. januara, počeo da kači neke snimke iz svoje sale, znači on već od 27. januara, početkom februara, počeo iz da trenira. On naravno nije kačio bog zna šta, ali je negde naglušavao da se on vraća. Znači po meni on je već uveliko 8 meseci u treningu i oni su i njegov trener, čini mi se čak i prošle godine, kačio na Instagramu da analizira Habibove meče. Znači oni su ljudi koji su na preozbiljnom svetskom nivou i koji sigurno neće ući u ovaj meč brzopleto ili nespremni ili kako god. E sad, postavlja se pitanje da li Conor uopšte može da nadjača Habibovo rvanje, sad je, ne znam, doveo neke olimpijskog osvajača zlatne medalje Amerikanca, zaboravio sam kako sam, vidio sam skoro na internetu, znači sigurno da on može da priušti sebi najbolje rvače svetske i ostalo za ovaj kamp. Naravno da ne može da ima rvanje kao Habib za godinu, dve, i da ga trena tri godine neće nikad imati rvanje kao Habib, ali ovo je MMA sport, svaka runda počinje na nogama, Conor ima taj kecuru, kao što se kaže, ono da iz udarca reši meč, ni iz čega, što Habib opet nema, tako da ja iskreno mislim da će Conor njemu mnogo teži match-up biti nego što svi ljudi misle. Svi ljudi misle da će Habib njega pregazi, ja uopšte mislim da tako neće biti i čak verujem u Conorovu pobedu.